Šta ima? Loza? A ovo snimam sad, znaš, ovo je snimam. Video. A jebeš nas, brate, jesno. Da, YouTube. Jel se vidi? A? Ajde ovako. Ali unutraške okrene. Evo, ajde. Ali viš da je unazad, ja kako ovako? Otkušta, idi tamo po ovamo je to. E to. Aj sad idi ovamo, onako, kao da ćeš da gađaš, dole. Vidi. Ovako je samo bučni dole. Dobro, dosta je bilo. Dosta. I six? Yes. Snimaj ga kako pije vodu. Dođi.